Dana rada vlade premijera Mirka Cvetkovića, omladina Demokratske stranke Srbije će predati premijeru Cvetkoviću danas otvoreno pismo koje sadrži činjenice o neuspesima vlade premijera Cvetkovića u prethodnih godinu dana, o neispunjenim obećanjima kojim su prevarili građane Republike Srbije i predaćemo rezultate ankete koje smo sproveli juče u centru Beograda. Sam premijer Cvetković je pre godinu dana rekao da ovoj vladi treba govoriti na osnovu činjenica, a ne na osnovu predubeđenja. Činjenice su danas da je ova vlada radila katastrofalno, da nijedno predizborno obećanje nije ispunjeno. Govorili su da će svaki građanin dobiti 1000 evra od besplatnih akcija. To nije ispunjeno. Govorili su da će se uložiti 700 miliona evra u Zastavu. To nije ispunjeno. Govorili su da ćemo ući na belu Schengen listu. To nije ispunjeno. Govorili su da će ova vlada biti socijalno odgovorna. To nije ispunjeno. Govorili su o 200.000 novih radnih mesta. To nije ispunjeno. Pored svega toga, ova vlada je priznala Euleks koji stvara institucije lažne države na Kosovu i Metohiji. Ova vlada je usvojila protivustavni predlog statuta koji dovodi do rasparčavanja Srbije. I pored toga, postoji još milion i jedan razlog zbog kojih ova vlada treba da padne, zbog kojih treba da se raspišu novi izbori, na osnovu i posle kojeg će doći nova nacionalno odgovorna vlada koja će povesti Srbiju napred, koja će ponovo povratiti poverenje u institucije i koja će biti dobra za sve građane Srbije. Pozivamo još jednom premijera Cvetkovića da pročita ovo pismo, da se suoči sa činjenicama i ako je i malo odgovoran čovek, ako i malo voli svoju državu, ako i malo voli svoje građane, da podnese ostavku jer će tako biti bolje i Srbiji i svim njenim građanima. Upoznao bih vas i sa rezultatima ankete koju smo juče sproveli na Trgu Republike. Mi smo pitali građane Beograda da li su zadovoljni rezultatom i radom vlade Republike Srbije u prethodnih godinu dana. U anketi je učestvovalo 2840 glasova, od toga 12 listića je bilo nevažećih, a čak 2592 građana je reklo da nije zadovoljno radom vlade u prethodnih godinu dana, a samo 236 građana je reklo da je zadovoljno radom vlade. Ovo je takođe još jedan podatak da građani nisu zadovoljni radom ove vlade i da ova vlada mora hitno da padne. Hvala vam. Imate neke pitanja? Da, ja sam Dragan Daničić, predsednik omladine DSS-a. Oh.